Zašto te je strah? Reći ću ti zašto i kako nastane strah od nečega. To je jednostavno pojasniti. Ne možete biti nečega strah ako ne projeciraš sebe u budućnost kako u nečemu ne uspijevaš. Recimo, ako si prodavač i kažeš da te strah poziva, onda znači da sebe projeciraš u budućnost kad će zvat, slikaš slike, misliš misli i pričaš u sebi, ja šta ako me odbije, ja to ne znam. I gledaš doslovno sebe, možda se ne vidiš, ali se gledaš kako si poražen. Tako da, to je jedini način da te strah. Ako živiš u ovom trenutku i razmišljaš samo o stvarima koje radiš, ne može te biti strah. Znam da to sve već znaš, ali ne znaš. Ako samo si možda čuo ili nekoga video ili ne znam šta, ne znaš ništa dok to ne živiš. I dijeli ovaj video pa da se malo zabavljamo. Ćao!